kakva stvar! Sjajni ste. Ćao, meni dušice. Je bilo strava. Ćao, dobro večer, dobro večer. Koliko ja volim ovu pesmu, ljudi. Možda ću sam mala plava. Izvolite. Ali nemoj mo meni. Pogleda u mene, kao, evo, izvolite. Da. Evo, dobro, vidi, evo, tri plavuše, evo i ti si večeras plava. Da. Bili ste okej, bili ste super, ti si nešto malo više izvukla onako, s obzirom da je ženska pesma, jel? Ali, mislim, nešto tu malo ima i muškog, nemam pojma, ali meni se to svidjelo, meni je to bilo top, odgovorili ste na zadatak, samo nastavite, super ste. Hvala puno, hvala. Hvala, Filipe. Opa, šta je ovo? Pa ja malo to. Ja ne mogu, ja ovako ne mogu raditi. Te, evo, dobit ćeš aplauz, ajde, dobro, ajde, samo kratko ćemo. Dobro, hvala, izvoli, Filipe. E, što najgore nije loše zvučalo, s obzirom da se ne bavite muzikom, koliko ja sam uspeo da pratim. Da, svakako ne. A? Ni ja. E, onda zvučalo je okej, nije ni čudo što si birao Cobija zbog G, top, to ti je top. I ti, Una, okej si pevala, stvarno, koliko se ja razumijem u muziku, koliko imam sluha, bilo je okej. Tako da odgovorili ste na zadaći. Milice. Lisice, vukovi i tako dalje. Dobroveče, Sofija, dobroveče, Aleksandre. I od mene, da, gledam, da ne pogrešim, kako se izgovara prezime? Sauer. Zanimljivo prezime, zvučiš kao neka zvezda, potencijalna, ali ja kad sam te videla na ekranu, meni se učinilo da je Gruja. Grujas, da, zaličio si mi na moment na Gruju. Jo, jeste. Jel da? Ti je zato podsjetio. Da. Scenski izgledate baš kako treba. Ja tek sad kad vas vidim ovako, uživo sve za drugarke, nikad zgodnije ove sezone nisu bile. Zaista ste sve fenomenalno građene. Scenski, opet što kažem, izgledate prelepo, ali samo mi je falilo malo tu više energije da eksplodirate tu na sceni. Sve sam pokušavala da onako vas navedem, da malo tu više date, malo više da nekog performansa, ali sve u svemu super ste bili, slatki ste i to je to. Hvala puno. Hvala. Marko. Još samo da se poljubite. Na kraju i pogođena tema da je ne pogađamo perikom. Mala plava. Tako da, super, simpatično. Dobro, u obraz. Dobro, dobro, dobro. I to je dovoljno. Super ste bili, slatki, zanimljivi, super je bilo. Hvala. Hvala. Boro. Tako je, veliki pozdrav za vas. Moram kažem Sajru da ti ide bolje uloga kuma, ali dobro. I to je nešto. To je završeno. Čovek iz naroda, tako. Una, uživajte, sve najbolje vam želim. Nadam se da ćete biti. Jeste vas dvoje u vezi? Ne. Nadam se da ćete biti. Nadam se da ćete biti uskoro. I tako to što. Tako da, samo napred i cepajte. Hvala. Hvala. Hvala, Ivana Stojanović, Srbija danas. Ćao, možete vam slobodno malo. E, tako, super. Bio je simpatičan nastup, Sofija, Una super se kreće po sceni kao... Ponovit ću. Ćao za drugari. Ćao. Ćao. Bio je simpatičan nastup. Sofija, Una se super kreće po sceni, uopšte nisi imala tremu. Aleksandra, i ti se fino snašao. Malo jeste bila prisutna trema, ali nekako te Sofija ono pogurala, tako da sve je bilo okej. Hvala najlepši. Zato smo to i uradili. Hvala, Ivana Ikraš, Objektiv. Brzi, razigrani, uigrani i vidi se da ste dosta vežbali i super je bio nastup. Hvala. Hvala, hajde da čujemo Tamara Matić iz Informera, šta kaže? Ja sam pomislila da je došao Cobi na scenu. Hvala, ali mnogo mršavi. Pozdrav Cobi. Sve u svemu, Una, i meni se ovaj nastup zaista dopao. Una, moram da ti kažem da plavu boju, nemoj da se farbaš o plavo, prelepa si devojka i prezgodna sa tvojom smeđom bojom kose. Meni je ovo bilo super. Hvala puno. Hvala. Hvala. Moram da se nadovežem na Tamaru, da je zaista bilo odlično, da ste se potrudili i sve pohvale. Hvala. Hvala puno. Hvala, bili ste sjajni. Puno sreće. Hajde sada da vidimo još jedan par koji su spojile sudbinske lisice.